Sve će izaći na vidjelo. Dejan progovorio o Dalilinoj prostituciji. Mujićeva uhvaćena u laži. U toku emisije Pitanje gledalaca sa Milanom Miloševićem, sljedeće pitanje bilo je za Dejana Dragojevića. Voditelj se osvrnuo na Dejanove navode o prostituciji. Zašto si čutao da si našao Karićev duks i da si hteo zbog toga da je ostaviš, glasilo je pitanje. Pa šta znam, rešili smo, nije bilo potrebno da iznosim informacije, a inače i nisam mnogo govorio o svemu, govorio je Dejan. To je laž, dobacila je Dalila. Nije istina, ali me ne interesuje, odbrusio je Dragojević. Laž. Najbolje zna da to nije istina. Ja njega odlično poznajem. Poznajem ga u mali prst. On pokušava da me satera u ćošak i verovatno mu uspeva čim se ovako osjećam. Mnogo laže i pokušava da me ponizi i izmišlja. Neću mnogo komentarisati. Nije odlazio iz kuće, nije se svađao. Nismo se svađali. Dve rasprave smo imali u životu i to je nešto vezano za reality. To su bile neke sitnice i gluposti, govorila je Dalila. Juče kada je spomenuo tvoju polusestru, ti si rekla da si jedinica, pitao je voditelj. Ja sam mojim roditeljima jedinica, tako sam rekla. Ne želim da pričam o mojoj porodici. Ona nije deo realitija, rekla je Dalila. Nije tačno, ja sam slušao. Zašto ne pričate kako vam je bilo u braku, pitao je voditelj, a ostali su potvrdili. Ja nikad nisam mijenjala mišljenje o naših 5 godina, uvijek sam govorila kako jeste. Nikad nisam izmišljala da me je tukao, maltretirao ili bilo šta, odgovorila je Dalila. Govori malo sa argumentima, vikao je Mića. Ja sam danas na radiju sve objasnila. Naravno da neću da dozvolim da govori da sam prostitutka. Evo pošto kaže da ima još da priča, neka priča. Ovaj njegov osmijeh je zadovoljstvo kada vidi da me je doveo u ovo stanje. To su njegove manipulacije. Da sam htjela da ga upropastim, govorila bih još onda rane laži. Ne znam kako je poenta da ovaj priče. Razumijem da ga Mića brani, nastavila je Dalila o Dejanovom izlaganju i prostituciji. Ti si svoju priču povukla jer si prevarila čoveka, dodao je pevač. Jebite se više, ja nikog nisam prevarila, vikala je Dalila. Zašto se ne braniš, urlao je Mića. Ja sam se branila, zašto je lošoj ženi pravio dijete, rekla je Dragojevićka. Ona je njega ostavila jer joj nije odgovarao, a on joj govorio da je loša, a pokušavao je da je vrati više puta, dobacila je Sanja. Sve će izaći na vidjelo, može meni da bude teško, ali vrijeme će pokazati. O meni nikad nisu kružile priče da sam prostitutka, nikada, tvrdila je Dalila.